Da svi napali za drugarku, pa im se Sanja suprotstavila u toku su nominacije, a voditelj Milan Milošević je dao reč Sanji Grujić, kako bi iznela svoje mišljenje o Lazaru Čoliću, Zoli i Irmi Sejranić, koje je za ovo nedeljne potrčke odabrao Nenad Aleksić-ša. Ja ću krenuti od Irme. Mene mnogo boli nepravda oko Irme. Počeću od fizičkog izgleda. Svi muškarci su se okupili oko nje kad je ušla u narandžastoj haljini, prelepo je izgledala. Onda vidim, prozivaju je za to da je postala prisna sa Dalilom zbog ove situacije. Te prve noći sam prisustvovala razgovoru između Irme i Dalile, kada je Dalila pričala da je bila zaštitnički nastrojena prema njoj u školi, kao što je sada. Ne znam šta je sa ovim ljudima, pa nije ni čudo što ih Irma negotivi, jer oni samo vide njenu negativnu stranu, rekla je Sanja, pa je prešla na Zolu. Zolu svi hvalite što ima taj neutralni odnos, ali ste svi zaboravili da je na indirektan način, što je stupio u odnos sa Nevenom, indirektno, doprineo Miljaninoj diskvalifikaciji. Hoću da kažem da je Nevenu iskoristio, da bi Miljanu diskvalifikaciju, pa mu odjednom nije bila osoba za njega. Koristoljubiv je zbog odnosa sa Miljanom, sve je očigledno. Kockar koristi žene, prijatelje. Kada mu je Marko koristio, družio se sa njim, kada više nije, onda se nije družio sa njom. Šaljem Zolu, ostavljam Irmu, rekla je Sanja. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.